negde na Novom Beogradu. Zdravo moji virtualni drugari, nalazimo se ovde pored stuba vremena gde smo tačno pre 10 godina ja i Kale, gospodar vremena, napravili prvi zajednički video zapis i zahvaljujući vama stigla je moja video poruka Kaletu koji je ušao u mračnu stranu. Evo sad me Kale pozvao telefonom i idemo da vidimo šta to ima Kale da nam kaže. Baš snimam klip o tebi i najavu za račun Jedi. Zdravo naši virtualni drugari, evo posle velikog skandala koji je napravljen na ovoj YouTube sceni, današnji gost, ako može uopšte da se kaže da je gost, Kale, gospodar vremena. Zdravo Kale. Zdravo, Bajo. Pa Kale, kako si, šta ima? Pa evo, borim se, kako kaže, protiv laži i obmana. Dobrodošao u naš novi studio. Možeš malo i da se raskomotiš, vrućina je ovde. Pa evo, da se otkrijem ko sam i šta sam. Pa dobro Kale, jel ti super Srbin pa moraš da kriješ da si super Srbin u Srbiji? Pa moram, da što ljudi ima loši koji to loše... Spavaš li mirno, Milomire Mariću, a? Nisi umeo našeg Kaleta, gospodara vremena, da predstaviš u najboljem svetu. Sad moramo da ispravimo tu cyber grešku. Cyber kriminal, nadavno mi je izvršen. Znači, kao što svi nestrpljivo čekamo, Kale je ovde došao da objasni o tom cyber kriminalu koji je izvršen na tomu. Znači, odjeknulo je, kad si bio gost kod Marića na televiziji, rekao si da imaš devojku Anu iz Nemačke. Možeš ti sad nama, evo pred svima, da objasniš kako si ti naseo na to, kako si ti uopšte dozvolio sebi da ta lažna Ana napravi haos u tvom životu. Ja sam u oktobru počela ta poruka neka, poslala mi ta neka Ana, ona je lepo sve... Gde, na Facebooku ili na Instagramu? Na Instagramu. Aha. I poslala je poruku, ali mnogo, kako ti kažem, i baš sam se začudio da je neko tako Znači ti si otvorio svoj, pored Facebooka i YouTube-a, ti si otvorio nalog i za Instagram te. Da. I tu si ti, kačiš tvoje slike, nešto i ona se prikačila kao tvoj pratilac, kako? Objasni nam to. A tako. I napisala ti komentar? Napisala poruku i onda ja sam to... Šta ti je napisala? Kako je glasala? Kao hoće da se druži sa mnom, hoće da me upozna, ali ništa nije bilo vulgarno, sasvim normalno. Dobro, i ti si rekao, naravno, poznajte ceo grad. Znači, nije ti na odmet da se i sa njom upoznaš. Da. I tokom to su kao komentari na Instagramu. To je poruka. Aha, ima i poruka u tom, kao na Facebooku, inbox. Imaš live i imaš i poruke, kao Facebook. Dobro, i ona ti u poruci poslala da je zaljubljen u tebe. Pa kao, polako je to bilo, ali polako se ona, kako je, dopisivala se i unaprijed je sve rekla kao hoće brak, hoće... S tobom? Da. I ti si to odmah poverovao na prvu? Pa bilo mi je... A imala ona njenu sliku, si ti vidio kako ona izgleda i to? Pa mlada, 18 godina. Pa ti bilo sumnjivo da tako mlada devojka baš zaljubljena u tebe?
Pa ne, nego mi je bilo previše nekako, nisam nikad očekao, da mi neko nudi to. A ti svi vrlo dobro znamo da volio bi da se oženiš, da imaš ženu, dete. Znači neko je pomno pratio tebe na YouTube-u, ušao u tvoj životni problem i onda te napao kao lažna Ana na Instagram. Da. I ti si se zaljubio. Pa očekivao sam, jer niko nije nudio tako nešto. Čak mi je ponuđeno... U međuvremenu dobijaš poziv od Milomira da dođeš u jutarnji program. Da. On te je pozvao kao našeg džedaja, youtubera, svetsku facu da budeš gost u jutarnjem programu. A ti si bio pod tenzijom Ane da sve je rešeno, sve kako to Milomir Marić zna sve o političarima, zna sve o kriminalcima, zna sve kako ko diše, šta jeda, o tebi ne zna ništa. Ne zna ništa. Znači ništa te nije nešto konkretno pitao. A Irena više zna. Pa dobro, Irena čini mi se da je veoma mlada voditeljka, zato što se ona tebe seća sa televizije Metropolis, gde si nastupio sa pesmom Možeš ti to kod to zove, Golub. Tako ona više zna nego... A jel znaju gledaoci, naši virtualni drugari, da si ti prvi put nastupio na 3. kanalu početkom 90. godina kod Ruzmarina u emisiji Šoder lista. Dok su još bili crno-beli televizor, i Niš, lampaši, pa pritisneš kanal, pa vrtiš, tražiš. To je bio zadnji trzaj Jugoslavije, SFRJ. Da. Kako kaže to je raspad Jugoslavije i onda je posle došao Milošević. I u toj emisiji Šoder lista, tu su prvi put nastupili gospođa tada Ceca Veličković, je li tako? Da. To Miki to, sa pesmom, pa onda ne znam, bili su tu mnogi i između ostalog i ti si bio u spotu Bankaru vrati mi pare. Da, to je sa Popajem. Popaj je režirao, ja sam učestvovao, ja sam bio... Taj bankar? Bankar. Koji je dobio batinu od ovog što je uzeo kredit. Da. I on je smislio pesmu, a ja sam bio u spotu kod njega. Znači, od kad Kale nastupa na televiziji? Jedan gledalac, koji kod mene, nakon ovog moje video poruke koje sam ti poslao, kaže da si ti velika institucija, da smo ja i onaj Sanchez, mali ljudi u odnosu na tebe, ali vidiš, ti si bio na televiziji, bio si voditelj. I na Radio Pingvinu sam bio, i na Radio Košavi, i Radio SKC. Vodio si radio program, znači bio si radio voditelj, je li tako? Da. Na Radio SKC-u sam imao emisiju, pričao sam o ljubavi, imao sam, znači, svoj program. Puštao si muziku, sve Sve puštao muziku, znači, baš sam bio, kako kaže, Hoćemo da kažemo ko te doveo na Radio Košavu? Na Radio Košavu, prvo je bilo Ekstra Vlada taj. Ja sam prvo slušao njega, on je vodio program. I onda sam se ja javljao, pevao sam pesme, uključivao sam se u program i oni kažu dođi. Jednu bananicu kao, a? Mogli bi, jednu. Za slatki život. Da zasladimo dušu. Znači, ja sam, on je počinio 94. ili 98. godine taj Ekstra hit dana i onda ja sam slušao tu emisiju i onda sam se uključio u program, pevao tako, bile su prvo narodne Dragana Mirković, Crni moj leptir, to sam ja pevao, ali on je rekao ajde dođi i onda ja došao u studio gore i onda sam se i zaposlio. Znači, primio sam i platu, i jeo pice, i kuvano jelo, imao sam sponzore i 2008. godine sam baš bio, kako kaže baš sam bio na vrhuncu slave. I onda kad je došlo do raspada Jugoslavije, sve je propalo. Sve je propalo. Kad je počelo bombardovanje 99. 24. marta, sve je bilo katastrofa, znači krenulo sve naopako meni. Od tada je sve krenulo, imao sam sve, izgubio sam. Ali ti nisi klonuo duhom, iako je sve propalo, znači na sve te radio emisije, na te televizijske, medijske javne servise, koliko god da su to zarobili materijalisti, ti si uzeo kameru u ruke i krenuo si da snimaš po autobusima, na pijaci, znači malte ne, ti si snimatelj našeg detinjstva.
Znači, jednog dana svi ovi klinci što idu u školu, koji su zabeleženi u autobusu, jednog dana ćete da porastete, pa ćete da odete na Kaletov kanal, pa da vidite sebe kad ste bili mali, kad ste išli u školu. A Kale je propratio na stotine i stotine generacija, zato si i gospodar vremena. Jel' tako? Samo što ljudi te malo i ne shvataju, Pa ne shvataju. jer i ti malo preteruješ kao. I pa kad uđeš u autobus, kad kreneš da se dernjaš, jel čitaš ti komentare na tvom YouTube kanalu? Pa ne odgovaram kad se malo povisim glas, ali... Ali šta ćeš, mora da povisiš glas da bi dopralo do ušiju ljudi. A kakav je to gospodar vremena koji je slab glas? Znači, A i ljudi koliko su retardirani, moraš da im podvikneš da bi shvatili nešto. Znači ja ako budem mazio i pazio i ovako, onda ništa. Moraš da budeš malo... Ovako, Kale, jel ti čitaš komentare na tvojim... Čitam. Pa jel, znači, jel kapiraš da recimo mnogi ljudi menjaju subove za subove? Da, on kaže, zaprati mi sub, da ću ja tebi sub. Zahvaljujući gospodaru vremena, mnogi se upoznali, sarađujete na YouTube-u, ti si Kale baš vođa YouTube scene. Jesam. Ako mogu tako da kažem. Jesam. Čak možda su se dvoji smuvali preko tvog kanala, a? Pa ja sam... Ti širiš ljubav, pa onda kao ova neka devojka ti napiše Kale, samo napred, kao Ivana, dodaj me, a? Da pozdravimo Ivanu iz Toronta. Pozdrav za Ivanu iz Toronta. Znaš šta, jednu devojku sam snimio u autobusu ujutru rano, a njena majka pre možda mjesec dana bila u autobusu i kaže, zahvalila se meni što sam ja snimio nju. I kad sam ja snimio nju... Pa videla šta je ćerka radi, da li ide u školu ili ne ide? Ne, nego posle 15 dana javio se neko iz inostranstva i ponudio je brak. Eto vidiš. Znači ja sam bio provodadžija, ja sam... Znači ti u stvari pomažeš ljudima, a ljudi su te pogrešno protumačili, pa ishejtovali što se kaže. Ishejtovali onoga koji pomaže. Da, ali dobro, Kale, pazi, da se dogovorimo, znači ti bi trebalo samo malo da koriguješ svoje videoklipove, jer ovaj jedan gledalac kod mene kaže da si ti, znači, ime, institucija, da kad bi bio u Americi, da bi mogo da nastupaš u filmovima, u show programima, ali vidiš, ti si bio na televizijama, radio si tamo, znači, bio si radio voditelj, ali opet, naši ljudi, naše televizijske kuće nisu imali sluha za tebe. Čak kad bi recimo, naša politička scena i ovi političari imali sluha za tebe, pa ti bi mogao, za predsjednika države da snimaš kakva je situacija i raspoloženje građana u Srbiji. Ti se krećeš, ti snimaš, tačno bi se znalo kako radnici u Goši štrajkuju, kako je raspoloženje ljudi kad idu ujutru na posao, jer su sve smužene face kad krenu ujutru na posao. Znači, taj poslodavac ih tretira kao robove. Kad on tužan ide na posao, umjesto da ide srećan na posao, kaže danas idem da radim svih 6 sati, dobit ću veliku platu i vratit ću se kući s osmehom na licu. Ljudi rade za 200 evra, smužene face, nije ni do čega, ti uletiš u autobus, ali ti kad bi neka CIA, BIA, nešto imali, kad bi znali da bi ti mogo budeš odličan za državne operacije, a? Ja sam ti tačno znam kako narod diše i tačno znam šta mu treba. Da. Ja bi bio dobar vođa. Pa istraživački novinar. Znači, mogo bi da te pošalju u Egipat, u Kambodžu i da pribeležiš kakva je situacija tamo. Ja bi sredio, ja bi išao gde su najveće krize u svetu i ja bi to popravio situaciju. Evo, znači, ako neko gleda ovu našu priču, znači može da se javi Kaletu, gospodaru vremena, može i meni, i da se dogovorimo, znači da sponzoriše, da nam da neki džip, da nam da neke profesionalne kamere i mi ćemo kao Gonzo novinari da krenemo na prvu liniju izveštavanja. Recimo, evo, da se nadovežemo na onaj slučaj kad je ona politička stranka udarila onu novinarku sa Pinka. Ona jadna, krhka, izašla među demonstrante, onaj manijak se zaletio, udario pesnicom u lice, fraktura, lobanje i ona pala i nije, kaos. A tebe kad bi taj skoči i udari, tebi ne bi bilo ništa.
Kale bi samo otresao glavu i nastavio dalje da snima, imali bi živi dokaz ono šta rade opozicije, šta rade ono demonstranti, jel tako? Ja, znaš šta je najčudnije, kad su bili ovi studenti... Eto, ako predsjednik države sluša ovaj program, znači ovi naši, kao što ste poslali poruku Kaletu da se javi meni da se ispričamo, da nema razloga da se ljutiš na mene, evo i poruka predsjedniku države, da ono pozove sve novinare i tebe, evo ja ću budem tvoj vozač, tebi nek daju kameru i idemo da izveštavamo sa lica mesta. Evo, na primjer, kad je bilo ovo pred izbore, posle izbora, kad je bilo za predsjednika, ja sam bio samo jednom, kad je bilo ono, kad su pešačili, kad su svaki dan. Ja sam došao jednom i kad sam trebao drugi put, kad sam ono, njih nema nigde. Znači, studenti su se povukli. Znači, kad su vidjeli mene na ulici, odmah je došao kao, mi više ne smemo da šetamo. Znači, da sam ja... Nema, pazi, kod tebe nema cenzure. Kale kad snima, sve, znači vodite računa kad bežite sa časa. Vodite računa gde se krećete, da li ste na velikom odmoru, da li ste maloletni, a pušite cigaru. Znači, Kale to pribeleži i sve se vidi. Znači, studenti su se uplašili, ja sam njima rekao ja sam samo prošetao s njima i njima je sada frka i onda su se smirili. Znači, šetali i onda sam ih ja, kao da sam ih obeshrabljeni su bili. Da. Izgubili su smisao šetnje. Znači, ja sam bio u susret s njima i poslije kad sam došao drugi dan, njih nigde nema. Oni se povukli. Znači da se boje mene. Pa manje više nego ti sve beležiš. Ljudi se plaše istinu. Da, boje se... Izgleda su ljudi navikli da lažu jedni drugi. Da. A ti onako naivan, otvorene duše, otvorio si dušu, znači ti na YouTube-u ništa ne kriješ. Ti pokažeš i onu splačinu što jedeš od hrane, pa i čak i one specijalitete, pa napraviš gibanicu, pa pitu sa jušu, bundevaču, pa onda ispričao si, jedini si ti ispričao tvoju tužnu priču, ko si, šta si, a ljudi to kriju, oni se, recimo ovi hejteri, oni stave neku sličicu nekog sa Šmajserom, Scarface-a, i onda hejtuju. Znači, lažni identitet. Da, a kod tebe, tvoja slika na YouTube-u, tvoja slika na Facebooku. I na Instagram, nemam šta da krijem. Da, i onda taj sajber kriminalac je iskoristio, ukrao je sliku te devojke, napisao Ana i krenuo da te vrbuje. A znaš ko se krije iza toga? Ko? Gaga Styles. Gaga Styles se krije iza tog lažnog profila na Hamburg. A taj Gaga Styles, ja sam njega vidio, on je nešto onako, baš ima implicantne videoklipove, skido se go, manijak. A on meni priča da sam ja zapušten, kako je rekao, a jedan mi je rekao, kaže, Gaga Styles te isprozivao. Onda sam ja na njegovo, a ja njega nisam ni dirao. Hoćemo da nazdravimo, Hale. Ajde. Nastavi ti priče, slobodno. Hoću da kažem da je Gaga Styles meni isprozivao i čista mira, ja vodim svoj život, svoje... Znači, Gaga Styles je tebe prozivao, ne bi li ukro tvoje subove i tvoje preglede. I onda se tu zajebo, ja sam njega... A i Marić je isto. Došao si kod njegovu emisiju... Ja sam digao rating Mariću. Pa nabio si mu koliko? 150.000 pregleda. 150.000. Za koliko? Za mesec dana? Častio nešto Marić? Ne. Ali Mariću, kako to, evo, kad Kale dođe kod mene u goste, evo, generalni sponsor, Zaječarsko pivo, Čoko bananice, čak smo dobili i čaše u Drink Storiju, da se zahvalimo Zaječarsko pivo. Da se zahvalimo kompaniji Drink Story. Evo, Drink Story. Evo, Drink Story, generalni sponsor emisije, Kale, Gospodar vremena i Baja, borba protiv materijalnog sveta. I pobedit ćemo materijalni svet. Drago mi je, Kale, što si izvukao iz mračne strane, da moja poruka stigla do tebe, da se zahvalim svim našim gledalcima koji su svim snagama, znači svi naši džedaji su ti preneli poruku. Javi se, Kale Baji, rešite taj problem, objasnite ljudima u čemu je nesporazum i zajedno smo jači ljudi. Hoću da kažem još nešto. Hoću da kažem da Baja nije kriv u svemu ome, nego je Trti Sanchez, taj koji je Juda Iskariotski, on je zajebo stvar. A moj drugar
koji je moj drugar već 15 godina, Master F, on je mene izdao. On kaže, ja imam pravo da bacim komentar. Imaš pravo da baciš komentar, a nemaš pravo da hejtuješ mene. Ja sam se borio za ljudska prava, a ti uzdrti Sančeza onoga koji meni kaže da ja na pijaci radim. Ništa ja loše nisam uradio. On je ljubomoran, on ima 500 pratilaca. Dobro, pazi, stani Kale. Sančez je ogorčen malo zato što on je imao drugare koji su ga ispalili u životu dok je on radio, oni su koristili njegovu dobrotu. E sad, kroz tvoje videoklipove on je skapirao da si možda i ti takav. Ali evo sada da objasnimo ljudima da ti nisi takav, da ti imaš socijalnu pomoć od države, da si radno nesposoban, da imaš i medicinski pečat, da ne možeš da radiš neke velike odgovorne poslove, ali ono što se kaže, vredan si, odeš na tu pijacu, radiš za tu neku mizernu kintu, čisto eto da bi nakrpio neku lovu. Ponižavam se. Zahvaljujući Marki Žvaki, da pozdravimo ekipu Marka Žvaka, koji su nam pomogli i tebi i meni da napravimo naše YouTube kanale, jer smo se dogovorili, Kale, na početku YouTube-a da će svako od nas dvojice da smakne po 5 hejtera. Jel' tako bilo? Ti s jedne strane, ja s druge strane. Smo pričali? Da napadnemo mračnu stranu. Ali mračna strana je uspela da zađe među naše redove i htela je našeg Kaleta da otme od nas, a Kale, ti si naše najjače oružje. A znaš šta mi najviše kad si rekao da vidimo, možda nismo izgubili našeg vođu. To je meni znači, Baja je verovao u mene i pored svega i rekao mi je, prešao je na tamnu stranu Kale i ja sam, kaže, skupio snagu, ali i Trti Sančez, mjesto da je bio uz mene, da kaže, pa nije on kriv, razumeš, mi svi grešimo. Da. Ali Bog je veliki, treba da oprostimo jednim drugima. Jesi spreman da, pošto svi džedaji, znači svi džedaji širom naše bivše Jugoslavije, znači, znaš ti, Kale, da si ti, koliko su mračne sile rasturale našu Jugoslaviju, ti si jedini koji je spojio deo te Jugoslavije. Znači, gledaju nas u Sloveniji, u Makedoniji, u Hrvatskoj, u Bosni, Republici Srpskoj, na Kosovu, Metohiji, pa čak prostižemo i do Evrope, Amerike, Australije. Svuda nas gledaju ljudi, koji su naši, spletom okolnosti otišli su u inostranstvo. Imam jedan klip sa Slovencima, bili tu u Beogradu, oduševljeni su sa mnom. Svi mi džedaji, jesi ti spreman da priznaš da si pogrešio, da si se bespotrebno naljutio na mene i na sve nas koji smo ti upozoravali na lažni profil? Ja priznajem da sam... Mi džedaji smo se dogovorili da te kaznimo tako... Ja priznajem da sam kriv. Što ćeš ceo dan da nosiš ovaj flaster na čelu, a to je Darth Vader, mračna strana, samo da vidimo... Ja priznajem da sam kriv i da čovjek greši. Evo ovako, reži ako možete da se približite da vidimo. Jesi spreman, Kale, da nosiš flaster? Jesam. Ceo dan. Evo ovako. Evo ga. Mračna strana. Evo. Kazna. Darth Vader, ceo dan ćeš da nosiš flaster Darth Vadera, Kale. Dragi naši virtualni drugari, to je bio Kale, gospodar vremena. Vratio si se među svoje džedaje, svi smo ponosni na tebe. Samostalni jahač i gospodar vremena ponovo u borbi protiv materijalnog sveta. Ua, mračna strana! Ua! Živeli džedaji! Lajkujte nas, šarujte nas, hejtujte nas i ne zaboravite da možda baš na vašem kompjuteru vreba neka Ana lažni profil. Zato čuvajte se lažnjaka. Ako sam se ja zajebao, nemojte vi. Učite na tuđim greškama. Na mojim greškama. Učite vi. Svi mi pomalo grešimo. Kale. Ali Bog je veliki, oprostite. Evo ruke. Hvala tebi, Bajo, što si me primio u svoj studio. Zahvaljujemo se našim sponzorima, Drink Storiju, našoj fulji prljavoj koja nam je omogućila ovaj studio. Tako da u sljedećim videoklipovima trudit ćemo se da budu još interesantnije i još zabavnije epizode.
Hvala tebi, Bajo, što si mi omogućio da hejterima kažem da ja i Baja nećemo nikad da se raziđemo. Borit ćemo se zajedno. I borili smo se zajedno i ne mogu nikad, išli smo na Frušku goru, išli smo svuda i ne mogu nikad da kažem, bili ste fair prema meni. Svaka čast. I hvala tebi. Ajmo mi sad da se poslužimo, da uživamo, da pijuckamo. Kale, ajde da smo mi živjeli zdravko.